Dobar dan, poštovani gledalci. Ovo je emisija Posle ručka. Kad bi se napravio neka anketa, ja verujem da je malo ljudi u Srbiji koji nemaju neki kredit ili neko zaduženje, možda od prijatelja, da ne pričamo one koji su zadužili kod zelenaša pa ne znaju kako da završe priču do kraja. Kažu, uzmi kredit na brzinu, kaćeš se na tenane. To je nekad bilo, oženi se na brzinu, a izgleda je ovo, kaćeš se na tenane. Izgleda je ovo važnije danas, jer direktno utiče dakle, na život mnogih od nas. Imam goste koji će pričati danas o tome. Imamo one koji su u muci, imamo one koji su koji brane one koji su u muci, imamo i one koji su zaduženi da nekome možda povećaju muku. Oni misle da to nije tako, ali dobro, vidjet ćemo, takav im je posao. Dobar dan, prvo hvala svima što ste došli. Čekamo još jednu jako bitnu gošću na putu i dolazi. Dakle, Jovan Repović, dobar dan. Dobar dan. Možda se kaže udruženje ili drugačije krov nad glavom. Šta je to u stvari? Združena akcija krov nad glavom, ili kako ste vi rekli, udruženje krov nad glavom je udruženje građana, nije registrovano zvanično kao udruženje građana, jedna neformalna grupa koja se zalaže za to da se uvede institucija doma, odnosno da se jedina nepokretnost, odnosno dom, da se izuzme iz mogućnosti uopšte da se nad njom vrši izvršenje. Aha. Znači, niko ne može stana da te izbaci? Da te, ukoliko ti je to jedina nekretnina u kojoj živiš, da niko nema pravo da te izbaci iz stana. To je ono sa šta se združena akcija krov nad glavom zalaže. A reci mi, kako vaše govore o saznanja, u procentu bi bilo koliko izbacivanje, pored toga što ima niko, nema nekog drugog da ode, niko te ne pita, je li? Pa, znate kako, uglavnom se izvršenja vrše nad ljudima koji imaju jednu nepokretnost. Zato što ljudi koji imaju više stanova, više nepokretnosti, do duše bi ima nekih slučajeva, ali oni su uglavnom u manjem broju, zato što ti ljudi uglavnom i ne dolaze u takvu situaciju ovako, da se izvršitelj oduzima imovinu. Izvršitelji su tu primarno da bi sirotinje otimali stanove. Okay. Jelena Pavlović će sedeti ovde vrlo brzo, advokat udruženja zaduženih u Švajcarcima, dakle CHF Srbije. Dakle, čućemo i te priče i ona je sama u tom problemu. Imamo nekoga, kako se to kaže, treće lice u slučaju. A ništa manje izuzeto od muke. Tako je. Tatjana Aničić, dakle, šta se dogodilo? Tvojom voljom ili... Ne, nije mojom voljom. Kod mene nije, znači, ni kamata, nije ni neko dugovanje, nije čak ni dupla prodaja. Ali izađi stana. Ali da, izađi sa maloletnim detetom na ulicu, pa dokazuj, dobit ćeš to jednoga dana, tako mi kažu. Niko me ne pita s ulice s kojim sredstvima i koliko to remeti život i sve ostalo. A koliko remeti? Mnogo. Mnogo remeti i zdravstveno, i finansijski, i organizacijono. Na neki način utiče i na dete moje. A koliko je dete? Dete je drugi razred, 7 godina ima. Razume ona što se događa kad dođe? On je dečak, da, razume. Je li uključen u sve to od prvog dana? U početku smo to malo predstavljali blaže, a sada razume potpuno situaciju. Dobro. Koliko u svojoj glavi može, naravno, ali razume tu pretnju. A nije prijatno svakako ni objasniti, ni doživjeti kad neko dođe pa kaže izađite? Pa naravno da nije, ali imamo veru da ćemo da uspijemo, imamo veru u naše drugare, tako da on se uzdao u sve. Vera i nada su dobre prijateljice. Vojadine Masihovca, dobar dan. Vojadine, neko je koga, verovatno možda i proklinju kad ne dođe u kuću, javni izvršitelj. Kako to izgleda? Lak posao? Pa vidite, najpre dobar dan svim gledaocima Happy televizije i moram da kažem da u poslednje vreme je Happy televizija jedna od retkih televizija koje pratim, posebno ovu emisiju nedeljno, odnosno posle ručka, kao i jutarnji program, jer zaista birate dobre teme koje su društveno aktivne i mislim da ova tema vezana i za slučaj gospođe i krova nad glavom jeste tema koja izaziva pažnju javnosti i mislim da zato je dobro da o tome govorimo u ovoj emisiji. Na kojoj si ti strani? Pa vidite, po zakonu javni izvršitelj mora da bude nepristrasan u postupku. Može li da bude nepristrasan? Trudi se da bude nepristrasan i to je zadatak. Je li lako videti suze? Vidite, to je jedna od teškoća posla i nisu svi izvršitelji od istog materijala sazdani. Neko to lakše, neko teže podnosi, ali pre svega, evo i u ovoj emisiji imamo predstavnike advokature, oni su tu da pomognu i izvršnom dužniku, i trećem licu, i poveriocu. Popričajte nam. Filip Blagović od oka. Dobar dan, Filipe. Ti si radio, ne znam kako si ušao u taj slučaj koji je stvarno uzdrmao javnost. Jedna gospođa iz Indije zbog 500 eura ostala bez stana, je li tako? Ona je ostala bez kuće i bez još dve parcele koje su bile pored te kuće.
A krenula je sa 500 evra? Krenula je sa 500 evra po njenoj priči. Ona je pozajmila od jednog, kako je rekla, zelenaša 500 evra. Potpisala mu je priznanicu na 3600 evra, što ne umanjuje nepravilnosti koje su se dogodile. I onda je da bi se prodala kuća, da bi se naplatio dug od 3600 evra sa tekućim troškovima i kamatama koji je bio oko 5000 evra, istovremeno su prodate tri odvojene nepokretnosti. Dakle, ne jedna, pa druga, pa treća da bi se neko namirio, nego tri nepokretnosti koje su bile odvojene, zasebne celine, koje su, jedno je bila kuća sa dvorištem, drugo je bio vinograd, treće je bilo njiva. I ono što je bitno, što je rekao gospodin Masnikos, da je bitno da izvršitelj bude nepristrasan. Prodaju te kuće sprovodi izvršitelj koji je rođeni sestrić od punomoćnika stranke u postupku. Odlično, evo vidimo, imamo strašnu priču za jedan lep scenarijo. Za film. Sad idemo samo na jednu kratku pauzu, pa ćemo se vratiti. Najviše ćemo pažnje posvetiti prvo ovoj priči, zato što na pola te čekaju klijenti. Nadam se, ne tako strašno priča kao što je ova. Dakle, jedna kratka pauza. Emisija Posle ručka je došla. Jelena, Jelena, dobar dan. Dakle, pričamo malo, imamo više uglova, naravno, da krediti, zaduženja, kad se upadnu problem, kako izaći. Ima novo sa švajcarcima? Nešto se događa u posljednje vreme, dakle, ljude koji su se zadužili, švajcarci imali povoljnih vetrova? Ima, naravno. Eto, nakon donošenja stava Vrhovnog kasacionog suda i zakona o konverziji, velika većina korisnika prosto konačno može malo da odahne, da napravi predah i da oseti konačno neku malo stabilnost posle dugo godina. Kako bi bilo to u procentima malo? Pa preko 90% sigurno je potpisalo njih konverziju. Da kažem, postoji određen broj ljudi koji nije potpisalo konverziju, jer prosto ili nisu bili tu, ili su mogli raskinuti, nisu imali račun. Nisam ni ja potpisala tu konverziju u krajnjem. Iako sam stvarno jako puno uložila i snage i energije i svega i svi moji prijatelji da taj zakon izguram, ali prosto nisam mogla dva puta da potpisujem nezakonit ugovor sa istom bankom. Nezakonit? Tako je, banke jesu. Sad smatraš nezakonit ugovor koji si potpisala? Nisam ga ni potpisala, prosto ga nisam ni potpisala. Mi smo vrlo jasno definisali zakon, definisali smo da banka daje samo ponudu, a da konačan tekst utvrđuju korisnik i banka zajedno. Moja banka to je direktna, dostavila je meni nezakonitu ponudu, gde je konstatovao da se parnični postupak obustavlja, da smo mi sve regulisali, što je potpuno ne samo netačno, nego čak i nezakonito. Tražila sam da se izmene, nisu mi ni odgovorili u roku predviđenom, tako da sam propustila onda roke za konverziju. Njima sam se pritužila. Oni su rekli da je moja pritužba neosnovna, sad ću da tražim da ih MBS kazni. Šta to znači da smo u procentima bolji uslovi nego pre njih? Pa znate šta, to znači da je konkretno neko ko ima, na primjer, dugoročan kredit na 30 godina, 2019. kada je potpisao konverziju, dolazi u neku finansijsku situaciju, glavnice kao da otprilike uzeo u evrima i smanjila mu se i glavnica i smanjila mu se, da kažem, znači, taj nema, nema ime sa švajcarcima. Tako, taj zakon je u principu, mislim, jeste bilo najavljeno da će se on brzo doneti, međutim, danima su trajali ti pregovori i stvarno smo se, dosta je tu bilo uloženo snage, energije i svega da se na kraju donese kvaliteta zakona. Ko najviše pomogu da se uradi, da se izgura? Pa znate šta, imali smo, da, država je zaista, ja sam jako, da kažem, bila prijatno iznenađena, nisam očekivala zaista u toj meri toliku pomoć. Prosto, da kažem, bilo je rečeno doneti se zakon, mi smo tražili da budemo deo toga, da donesemo naše argumente i mogu da kažem, zaista smo maksimalno i dobili svoju ulogu u tim procesima. Nismo bili tamo bilo kakvi fikus ili ukrasi, debatovali smo sa bankama, na neki način je država stajala i po strani, ali kada je se lomilo da li će finalna verzija tog zakona biti, da kažem, onako kako su banke želele ili će biti u okvirima ustavnosti i zakonitosti, prelomilo je se i zaista smo doneli jedan zakon koji je krajnje dobar. Filip, ovo slučaj koji si počeo malo pre. Dakle, da ponovimo zvona koju sad uključili. Kako se zove gospođa? Gospođa se zove Smilja Jelić i u toj kući iz koje je iseljena živela je sa svojim unukom Dušanom Jelićem, koji je tada bio maloletan, i svoje troje dece. Mene je prijatelj kontaktirao i zamolio me da obavim jedan razgovor sa njima, jer je već je bilo zakazano njihovo iseljenje iz te kuće i oni su mi prosto doneli papire gde sam ja video šta se desilo. Da ponovimo samo ljudima što neko nisu gledali na početak. Oni su, dakle, šta došli, od koliko do koliko i zašto iseljenje? Ono što je meni Smilja ispričala je da je ona uzela 500 evra na zajam od zelenaša, tako je ona meni objasnila, ja njoj verujem.
potpisala je priznanicu da je pozajmila 3600 evra. On je nju tužio na iznosu 3600 evra, dobio spor i krenuo da izvršava tu presudu. E sad, u momentu kada je on tražio da se izvrši ta presuda, njegov punomoćnik advokat traži da izvršenje sprovede njegov rođeni sestrić, kao izvršitelj. Znači, što je povezano? Što je, ne samo što je povezano, nego i nezakonito. Sudija određuje da se istovremeno prodaju tri odvojene nepokretnosti da se naplati taj dug. Dakle, ne da se proda njiva, pa da vidimo da li se namirio poverilac i da obustavimo postupak. Nego odmah tri nepokretnosti. Odmah vinograd sa preko 100 stabala koji su imali nekoliko tona voća godišnje roda i ploda. Njiva, koja je uopšte na kraju nije utvrđena u kakvom je stanju, prosto zašto je podesna i tako dalje. I kuća koja je u tom momentu u katastru bila upisana na 71 metar kvadratni. Međutim, to je kuća na dva sprata, ima prizemlji i prvi sprat. I podrum od 20 kvadrata koji se vodio kao poslovni prostor u poreskoj upravi. Sve bi reci prema tvojim procenama nekim, koliko je to vredno svega toga? Pa moja neka procena da je to vredalo oko 60.000 evra. To je moja procena. I znači to ode za, kao za tri... To je na osnovu podataka poreske uprave i opštine Inđija. Dakle, to je gruba moja procena kao laika. Međutim, izvršitelj sada, pošto on nije stručan da utvrđuje vrednost nepokretnosti koje planira da proda, izvršitelj angažuje sudskog veštaka, procenitelja, koji nikada u kuću nije ušao, nego je odokativno gledajući kuću napravio procenu od 30.000 evra. I tu je bilo dosta nezakonitosti zbog kojih sam ja i krivičnu prijavu podneo protiv veštaka, koji podrum koji uopšte nije upisao u katastru nigde nije izračunao, nije ga vrednovao. Dakle, nije bio predmet procene i zato je umjesto 60.000, koliko otprilike po mojoj proceni vrednosti, to procenjeno na 30.000 evra. Zakazana je prva prodaja, druga prodaja i na kraju je to za 30%, za nekih 10.000 evra neko kupio. A recimo, tu razliku od 3.600 od 10.000, ko dobije? To bi trebalo da dobije dužnik, svim što troškovi postupka u takvom slučaju sa kamatama narastu. Tako da je od 3.600 evra glavnog duga sa kamatama i svim troškovima postupka, otprilike možda 800 evra ostalo da se vrati dužniku. Ono što je glavni problem u celoj priči je što kada je izvršitelj, dakle, izvršio procenu nepokretnosti, on je, smatrajući da te tri nepokretnosti čiju prodaju odredio, nisu dovoljne, pa i on, što po zakonu ne sme da uradi, tražio od suda da dopuni rešenje o izvršenju i da doda još dvorište placu 6 stari u centru Inđije, privatna svojina, koja se tada vodila na izvršnog dužnika. Mogu samo dati malu devijaciju. Zaboravi da si izvršitelj. Ti si magistar prava, koliko znam da. Šta bi rekao ovo? Pa mogu da kažem, što bi se sigurno i svi vaši gledaoci složili s tim, da je ovo jedna teška životna priča. I sigurno da kolega koji je vodio ovaj slučaj, kao što je i sam rekao, prilično kasno se uključio. Postavlja se pitanje da se kolega ranije uključio u predmet, da li bi se to tako završilo, ali zaista je jedna teška životna priča i svakako da stranke... Govorimo o pravnom aspektu, prevara. Pa što se tiče pravnog aspekta, ja mogu da kažem da to u formalnom smislu i procesno može sve da bude ispravno. Verovatno kolega nije ni ispričao sve detalje koji su odlučni i bitni za celu tu proceduru da bi mogao da kažem neki svoj konačan sud o tome, jer to je sigurno jedan ogroman predmet koji je zahtevao i sudsku kontrolu i pitanje da li je bilo sudske kontrole, nije, kakve su odluke sudova, zaista ima sigurno detalja koje bi i ja kao, da kažem, zamjenik predsjednika komore javnih izvršitelja trebao da znam da bi rekao i da sam sam učestvovao u postupku. Pa evo, upravo o tome se radi što bilo je sudske kontrole i to je nešto što ja mislim, ja barem nikad nisam susreo u praksi, a i kolege sa kojima sam pričao nisu susreli. U momentu kada je zakazano iseljenje, tada je, kao, pošto je unuk Smilje Jelić bio maloletan, iseljenje nije moglo da se provede bez prisustva Centra za socijalni rad. Mi smo alarmirali, poslali dopise policiji da ne asistira i tako dalje. Iseljenje je odloženo, odmah je zakazano od strane istog sudije posle 7 dana. Nikad takvu efikasnost nisam primetio, osim u tom predmetu. Posle 7 dana... dolaze izvršitelji i policija i sele porodicu Jelić iz kuće. Međutim, oni njih ne sele samo iz onoga što je određeno rešenjem o izvršenju, koje je samo po sebi nesrazmerno dugu
koji se naplaćuje. Nego je sele iz delova nepokretnosti, to je stan na prvom spratu i taj poslovni prostor u podrumu koji uopšte nisu obuhvaćeni rešenjem o izvršenju. Dakle, kao kada bi ja sada kao izvršitelj trebalo da naplatim neki vaš dug, da prodam vaš auto, ja dođem na lice mesta, zateknem tri automobila i prodam sva tri automobila. Od čega dva automobila uopšte nisu vaši. A kako je to moguće? Pa to nije bilo moguće. Ja sam podneo zahtev za otklanjanje nepravilnosti, koje je sudija Preočanin odbio. Pisali smo prigovor IPV veću koji je usvojilo prigovor. E sad dolazimo do tog dela gde je stvarno postalo jedan bezobrazluk, arogancija i grubo kršenje zakona od strane sudije Nikole Preočanina. Dakle, IPV veće kao drugostepeno ukida njegovo rešenje i vraća mu na ponovno odlučivanje sa nalogom šta treba da uradi u daljem postupku. On ponovo odbija naš zahtev, mi ponovo pišemo prigovor, IPV veće mu drugi put ukida rešenje, vraća, nalaže mu šta da uradi, a on bez imalo stida vraća predmet IPV veću i traži od njih da promene odluku. Dakle, kaže, ja ostajem pri svom stavu, molim da bolje pročitate predmet i da preinačite zahtev tako što će moj zahtev da odbije. Oni mu naravno izignorišu taj njegov zahtev, on treći put odbije i tako šest puta za redom on odbija zahtev za otklanjanje nepravilnosti, oni njemu šest puta vraćaju, čime on na kraju dolazi do tog stadijuma da piše u svom rešenju sudija ostaje pri svom stavu i pri pisanju ovog rešenja se koristio metodom copy-paste. A sad mi reći, šta se vreme događa sa klijentkinom? Gde je ona? Ona je iseljena. To je stvarno jedna potresna priča gde ona i sin su završili na ulici. Ćerka sa njenim unukom, oni su otišli negde u podstanar, ja stvarno ne znam gde oni žive. Prosto izgubili su trag i ona žena izgubila trag sa svojom ćerkom i unukom. I njena treće dete, njena ćerka, ona isto je u ne prosto otišla negde, ne znamo gde živi i oni su ostali maltene na ulici za ovu ženu. Njenu ćerku mislim da živi kao podstanar. Ali ono što bih samo dodao, što je jako bitno u ovoj fazi, pošto ja kolega malo prekao, pošto sam se ja kasno uključio predmet, kao što sam ja rekao, to jeste istina. Međutim, postoji jedna stvar. Sud, kao i izvršitelj, po službenoj dužnosti moraju da paze na načelo srazmernosti. Dakle, ako sam ja izvršitelj i stigne mi predmet u kojem ja treba da sprovedem izvršenje da naplatim potraživanje od 1000 evra, ja imam obavezu da se trudim da to učinim tako da što manje oštetim dužnika, jer ja sam nepristrasna strana kao izvršitelj, nosilac javnih ovlašćenja. Ja nisam zastupnik stranke, niti radi u interesu dužnika ili poverioca. Dakle, ako je njemu stiglo da naplati dug od 3600 evra sa kamatama, on je prvo morao da proba da proda njivu, pa kad vidi da njiva jeste ili nije dovoljna... Koliko košta, tako? Tako. Malte ne bi se... Pa da vidi koliko košta, koliko treba još dodati. Tako je. Pa onda da proda vinograd, eventualno, i tada bi već dug sigurno bio naplaćen. A on je uradio suprotno. On je tri nepokretnosti odjednom prodao, pri čemu je veštačenje i procena vršena na kriminalan način, tako što su i samo konstatuju u svom izveštaju izvršitelji, procenitelji, kako niko im nije otvorio vrata, pa su s ulice gledali i procenjivali vrednost kuće, pri čemu uopšte nisu uzeli u obzir ni stan na prvom spratu, ni poslovni prostor. Šta bi reći to druženje možda ovdje? Pa evo vidite, ovo je po mom mišljenju jedan klasičan, dobar, plastičan primjer, kako bi se to reklo, kako izvršiteljski kartel u Srbiji funkcioniše. Ja naravno neću da iskoristim izraz komora koji oni upotrebljavaju da bi označili svoje udruženje, zato što komora jeste vid organizacije koja ima određena časna zanimanja kao što su lekari i inženjeri, dok izvršitelj kao profesija, delatnost izvršitelja, način na koji oni obavljaju tu delatnost, mnogo više odgovara onim oblicima, onim profesijama čiji je oblik organizacije kartel, znate. Eto, kad je u pitanju isto ovaj slučaj u kojem je očigledno ima nepotizma i sukoba interesa, ja mogu samo da kažem da je 2014. godine na Vest, postoji na portalu Blica, na portalu 021, da je gospodin Vujadin Masnikosa, kako oni tamo pišu, zaposlio svoju sestru takođe kao javnog izvršiteljku na području Višeg privrednog suda u Novom Sadu, kako je zaposlio sestrinog verenika tadašnjeg, Branislava Dardića, u Viši sud u Somboru ili sud u Somboru, ne znam kako se zove. A takođe kažu tamo u toj vesti da je zaposlio dve svoje zamenice, isto takođe kao nezavisne javne izvršiteljke na prostoru Novog Sada. To sve znači dve stoji crno na belo, ja sam pokušao da nađem demant, nigde ga nisam našao. Takođe u toj istoj vesti piše kako je tadašnji ministar pravde Nikola Selaković
bio izuzetno iznerviran takvim ponašanjem gospodina Masnikosa, odnosno izvršitelja Masnikosa, i da je naložio da se njegova sestra izbaci iz izvršiteljske komore, i ona je izbačena, ona više nije izvršiteljka, dok tadašnji njen kako to verenik, Branislav Dardić, i dan danas radi, kako se zove, u Vrbasu kao javni izvršitelj. To na najbolji način pokazuje šta su zapravo izvršitelji. Evo gospodina preko puta. Da, pa i samo ako bi mogu da dodam, degutantno je kada izvršiteljska komora govori o ljudskim suzama. Znate, gospodin Vujadin Masnikos je čovek koji ljude kada izbacuje na ulicu, šalje ljude da im u 5 i 6 sati ujutru ljudima sa decom razvaljuju vrata sekirama. Znate, policija ih iznosi na ulicu. Ja ne znam, mislim, malo je degutantno kada zaista govori o teškim životnim pričama i o suzama. Čovjek koji zarađuje preko 20.000 evra mesečno, barem je tako prijavljeno, 2015. čistog dobitka. Ne, ali oči smrste kao suđenja. Upropašćavajući sudbine ljudske, degutantno je zaista kada govori o emocijama i o suzama i o svemu tome. Da, ove sekire i ovo... Da. Pa vidite, mnogi podaci koji se iznose u javnosti mogu biti provereni i neprovereni. Meni je drago što vi u ovoj emisiji upravo negujete kulturu dijaloga i što imamo mogućnost da iz različitih uglova iznesemo određene činjenice i da ih branimo. Ja svakako nema potrebe da kolegama iz organizacije Krov nad glavom bilo šta demantujem, jer mi svi znamo da ste vi nastali kao kopija hrvatskog udruženja Živi zid. A mi, šta god smo prepisivali od Hrvata poslednjih 100 godina, mi smo propali. I mislim da te vaše veze koje vi imate sa organizacijom Živi zid iz Hrvatske samo jasno pokazuju koja je vaša uloga u srpskom društvu. Pa, gospodine Masniku, Združena akcija nema nikakve veze sa organizacijom Živi zid iz Hrvatske, a mogu da vam kažem da se zapravo izvršitelji kao profesija mogu porediti sa ustaškom vojskom iz 95. godine po broju ljudi koji su izbacili na ulicu. Nemojte vi da se nervirate, nemojte vi da se nervirate, zato što u prvi put se otkriva, zato što se po prvi put otkriva istina o vašoj organizaciji. Znači, vi radite na razbijanju srpskog društva. I vi kada pomažete dužnicima, vi pomažete na takav način da niste sprečili ni jedno izvršenje u Srbiji da se ne sprovede. Da li ima jedno rešenje sudsko gde ste vi ometali izvršenje, a da to na kraju nije završeno? Šta se desilo? Desilo se to da su ti ljudi još postali dužni, da su nastali troškovi postupka. Vi ste potpuno nestručni za to što radite, ali ste stručni za vašu pravu delatnost. A to jeste vaša veza sa organizacijom Živi zid. Da li je ovo istina oko ovih rođačkih veze ili ne? Pa to je potpuno deplasirana priča. Imamo samo veze nekog, pa ćemo nastaviti. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Dobar dan, hvala što ste zvali. Ja imam samo jednu molbu. Ne mogu da kažem odakle zovem i ne mogu da kažem ko sam. Ja bih zamolila gospodina zamenika izvršiteljske komore, ako može da mi se javi posle emisije, da bi uspela da naplatim izvršenje presude iz radnog odnosa. Ne mogu da uspem to, jer niko od izvršitelja u mom gradu neće da prihvati, pošto je imovina firme pripala gradu u gradu. A za taj istu... Pa ne mogu da kažem kom gradu. Pokušao sam da uspe. Pa znate zašto? Zato što je u pitanju preko 20 miliona evra, a meni treba da se naplati 30.000 evra. I niko neće da uzme izvršenje. Navodno, treba mi odluka po kome je ta imovina pripala gradu, a oni su svu imovinu uknjižili u katastar. A sad hoćete sačekati. Ili imate neko pitanje da nije jasno možda nešto? Ne, potpuno je jasno, ali... Budete na vezi. Možda treba, hoćete dodatno pitanje neko? Ne, ja mislim da gospođa hoće posle emisije da objasni. Ne, ali zbog gledalaca, što ovde recimo nije jasno? Sve jasno? Pa jasne su te situacije da postoje ljudi koji imaju presudu i da ne mogu da je naplate i da očekuju pomoć od izvršitelja. Izvršitelji nekada jesu u situaciju da otkriju imovinu koja za običnog građanina nije vidljiva, zato što jednostavno po javnim ovlašćenjima koja imaju, imaju pristup bazama podataka za koje građani teže dolaze do saznanja. Izvolite, gospođo. Htela da
kažem da ja imam dosta dokumentacije i dokaza da je njihova imovina, ali oni mene svesno okreću u krug. Prvo, taj spor trajao 19 godina, radni je spor. Ja sam invalid druge kategorije. Nisam primala primanja 20 godina, pa makar da mogu da naplatim tih 30.000 evra. Dobro. Ostavite samo telefon sad tamo u redakciji, pa će vas čuti gospodin Vujadin, pa ćete se, ukoliko može, da vam pomogne. Pa da, ali tu je, da kažem, važna i uloga advokata u postupku koji zastupaju poverioca, jer zaista ima advokata koji su se specijalizovali za izvršni postupak, koji imaju posebna znanja i veštine iz izvršnog postupka. Recimo, koleginica Jelena iz Udruženja Švajcar za Švajcarce sigurno ima više znanja vezani za izvršni postupak nego advokat koji se bavi isključivo krivičnim pravom. Tako da bi ja pre svega gospođu uputio da se obrati advokatima i možda da se malo više raspita ko od advokata u njenom kraju, gradu, za koji nije htjela da kaže odakle. A da li razumete njen strah da neće kaže ime i grad i firmu? Pa razumem. Razumem jer se mi sa strahom svaki dan susrećemo. Tako da potpuno razumem. Dobro. Ja se vama izvinjam. Mi ćemo nastaviti da iskoristimo samo Filipa dok je još tu, jer će otići. Filipe, možda nastaviš priču. Da, pa... Sad razgovori sa ovom gospođom Kostela Beziček. Jel se ona nada nečemu? Šta ona... Pa ono što je najtužnije od svega, ona je mene sad zvala i rekla je sad ide zima, a oni su bili u napuštenoj kući bez grejanja. Ona mene zove, ja prosto s njom imam takav kontakt da ona mene, ona na Inđiji nekog na ulici sretne, ima zapisan moj broj telefona i zove me da pita da li je nešto stiglo iz suda. To je postupak. I mi smo uspjeli da dobijemo dve prvostepene odluke u našu korist, međutim, pošto se vode dva odvojena postupka, jedan je sada pred apelacijom sudom u Novom Sadu, tu se čeka da li će da se potvrdi ili da se prinače odluka da je to izvršenje bilo nedopušteno. Kao što sam rekao, samo bih podsjetio, dakle, ona je iseljena sa svojom porodicom ne samo iz onoga što je neproporcionalno određeno rešenje izvršenja, nego iz onoga što uopšte se nigde ne navodi u spisima tog predmeta. A kako je to moguće? Pa, šta tebi kažu kad kažeš u sudu da to nije prema papiru, što bi rekao narod? Pa, IPV veće suda, da kažem, to je osnovni sud u Staroj Pazovi, a sudska jedinica u Inđiji potpuno shvata to. I šest puta za redom usvaja moj prigovor i nalaže sudi koji je odredio to iseljenje i tako dalje da ispravi tu nepravilnost. Ali on prosto odbije. Ja sam se onda obraćao Visokom savetu sudstva, predsjednici suda, što se tiče drugih aktera, isto podnosio sam i krivične prijave. Nažalost, nije bilo sluha i zato sam i zahvalan što ste me pozvali u ovu emisiju da samo ispričam tu priču, jer jako malo sluha bilo, osim da kažem IPV veća u osnovnom sudu u Staroj Pazovi, sudske jedinice u Inđiji, nije bilo sluha za ovu priču. Ono što je dodatni problem u celoj priči je što je sudija u jednom od svojih rešenja, po mom prigovoru, napisao kako se pred tim sudom vode na desetine i stotine postupaka u kojima isti izvršitelj i punomoćnik stranke, koji su ujak i sestrić, postupaju u predmetima. Dakle, i onda su mi se nakon toga javljali ljudi koji su pročitali u Informeru, pošto je Informer bio raspoložen da piše na tu temu i koji je stvarno detaljno ušao, tražio komentare jedne strane, druge strane, sudije, predsjednice suda, koji su potpuno izignorisani. Kada su pročitali tu priču, javljali su mi se da kažu da se njima identično desilo. Dakle, isti veštak, procenitelj, isti izvršitelj, isti sudija koji određuje izvršenje i isti punomoćnik poverioca. Ono što bih samo nagovestio ovde, pošto je kolega tu, a on je zamenik predsednika komore izvršitelja, nama je komora izvršitelja, iako sam dva puta pisao prijave protiv takvog izvršitelja, umjesto da pokrene disciplinski postupak protiv takvog izvršitelja, meni je odgovorila da je sud o tome odlučio i da njih to ne zanima. Dok prema njihovom kodeksu, o etičkom kodeksu, o radu i načinu na koji treba da postupaju izvršitelji, jasno piše šta je sukob interesa, to je kada izvršitelj u postupku ima stranu ili punomoćnika stranke koji je sa njim u srodstvu pobočni stepen do četvrtog stepena pobočnog srodstva.
Ovo je još bliže... Što to znači da prevodim? Dakle, to je da ne može, prosto, ako je gospodin Masniko sa moj rođeni brat, ja sam poverilac u postupku, on ne može u tom postupku da postupa. Jer će on očigledno biti pristasan i mora biti isključen iz takvog postupka. I čim sazna da sam ja stranka u postupku u kojem on postupa, on mora da se isključi iz takvog postupka. Dakle, ovde nije stvar u tome da li je bilo kasno kada se meni gospođa Smilja obratila. Ovde je stvar u tome da su najviša načela izvršnog postupka najgrublje moguće prekršena kako od strane izvršitelja, tako i od strane suda. A da svi koji su o tome obavešteni, Visoki savet sudstva, predsednik suda, komora izvršitelja, to podržavaju na drugi način, tako što odbijaju sve prijeve. Predsednik suda, samo da bih to naglasio, njoj je glavni problem u mojoj pritužbi bio kada mi je odgovarala to što sam ja napisao, da je sudija Preočanin kada je napisao drugostepeno veću da on koristi copy-paste metodu kada piše rešenje, da mu ne pada na pamet da promeni rešenje i da napiše zakon. Pa dobro, imena se menjaju. Da je on time ne poštuje ni svoje kolege iz suda, niti sud, niti uopšte stranke, i da je on ogrezao u nezakonitosti na taj način postupajući, da je skandalozno što ja pišem da je sudija ogrezao u nezakonitosti, a da to što je on uradio ni na koji način nije uopšte navedeno, niti, da kažemo, pomenuto, niti sam upoznat sa time da je protiv njega bilo kakav postupak pokrenut. Reci, čemu jeste? Nada nečemu, gospođa, koju ti braniš? Pa ja mislim da se ona nada, jer ona mene zove barem jednom nedeljno, jednom u 10 dana. Znam, juče kad smo razgovarali, kako bi ona mogla dođe što ti kažeš ne postoji način. Nema telefona, kaže, pozovem ako sretne nekoga na ulici i zamoli da iskoristi njegov telefon. Ona ima zapisan broj telefona. Mi smo imali saradnju tako što kada njoj nešto stigne, da ne stigne meni, ona ode u jednu Kopirnicu gde smo se dogovorili da im ja šaljem novaca, da oni skeniraju to i da šalju. Ona je jako ponosna žena i često je i sramota, često i stižu neka dokumenta koju ona meni ne skenira jer nema novca da plati. Ona ima penziju oko 16.000 dinara. Nema novca da plati skeniranje, pa mi nekad nešto i ne pošalje. Kao što sam rekao, ona je iseljena iz te kuće, otišla u jednu napuštenu kuću gde nema struje. Telefon je punila na autobuskoj stanici. Iako je imala presudu koju je konstatovano da nisu smeli da se... Znači, to bi bilo da je to usamljen slučaj, pa kaže, nego očigledno, znate svi da... Pošto gledate, shvatili ste o čemu pričamo, malo imamo ukošće, nisu svi slučaje visti. Sada, Tatjana, malo smo te zanemarili, kako ti kažeš, o treće lice u postupu. Tako kažeš. Da, ja sam treće lice. Je li to treće, kako ima pesu, uvek ima treći koji zna sve one prave reči, što nisam znao ja to, kako peva. Uvek dođe neko treći, da. Da, a to je Zvonko Bogdan, to je druga pesma. Da, da. I na čemu si ti sada? Jesi u svom stanu ili... Da, ja sam u svom stanu još uvek, zahvaljujući solidarnosti mojih saboraca sada već iz krova nad glavom i kolektivne odbrane stanara. Ja vodim neke postupke, ali sudski procesi se zakazuju godišnje ročišta, predmeti lutaju tamo vamo, a iseljenja idu ekspresno. Upravo me sad očekuje jednu. Kako to zahvaljujući nekom udruženju ako postoji sudske odluke? Te su koliko puta dolazili izvršitelji? Ne, ja znam, više ne brojim, 5, 6. I kako to završi? Prestala sam da brojim. Pa nije mogao da prođe pored ljudi koji su bili tu. Ja razumem sudske odluke, ali tražim i nešto što smatram ustavom sebi zagarantovano, to je pravo na pravično suđenje, koje je meni uskraćeno. U stvari, ja nisam imala nikakvo suđenje. Meni su samo došli i rekli, Tatjana, izađi iz stana. Po toj nekoj, ne znam sad da li ponovim priču, ali na što smo pričali, da. Znači, ja sam 2007. kupila stan. Postojao je neki prvi vlasnik moga stana, koji nije imao novaca ili šta god da isplati moj stan do kraja i on ugovorom o razmeni vraća investitoru taj stan. Dobro. Ugovor o razmeni, investitor njemu treba da da neki peti stan na nekoj lokaciji. Ukoliko investitor, u ugovoru piše, ukoliko investitor ne ispuni to što piše u ugovoru, dužan mu je da mu da neki treći stan ili novčano da ga obešteti. Nema nigde u slučaju. Nema ništa. Mi smo svi zajedno u sudu, nema laži, nema prevar, idu zavodni ugovori jedan za drugim, ono kad se brojevi jedan za drugim. Postoji neka izjava po kojoj se prvi vlasnik moga stana odriče mog stana u korist investitora. Na osnovu svega toga, kasnije, istog dana, istog trenutka, malo te ne samo posle njih, ja sastavljam, potpisujem ugovor o kupoprodaji sa investitorom koji je sada postao vlasnik mog stana. I u tom stanu, stan uredno plaćen, sve,
I u tom stanu živim do 2017. godine. A kad si saznala za ovo? Pa za to sam saznala. Zašto? Za združenu akciju. Da se sve događa. A da se to sve, pa tako što sam sa svojim detetom jedno jutro doručkovala. Spremamo se da ga vodim u vrtić. Neko mi zvoni na vrata, izvršitelji. Da, stoje se. Ja u svojoj naivnosti ih i pustim. Mislim, ni na pamet mi nije palo da se nešto dešava kojim dobrom. I onda čujem šta se dešava. Tu je maloletno dete. Ne može to da ide odma tako. Mora da bude prisutna socijalna služba i sve ostalo. I oni su otišli. Meni se sve srušio. Ja sam bila u stresu. A šta ste rekli vam tako? Vaš ugovor ne važi i otprilike je to bilo. Ja tek naknadno krećem da odmotavam, da idem po sudovima. Znači, nikada nisi dobila neki papir? Ma veze, ništa, ništa. Ja veze nemam da se išta dešava. Kasnije ja idem po sudovima, tražim od parnica kopije kao zainteresovano lice, gde vidim da je ta presuda donešena, ne znam koje godine, možda 2012. ne znam, i da je poništen, jer se investitor žali apelaciji i kaže, ja ne mogu da dam stan koji nije u mom vlasništvu u državi. Znači, sve vreme se radi o tebi, a tebe niko ne obaveštava. A mene niko ne obaveštava. I žali se apelacionom sudu. Apelacioni sud poništava tu presudu i kaže da ja, Tatjana Aničić, imenom i prezimenom. Ja se pojavljujem sporadično, kao ime i prezime, nigde kao lice u procesu, i kaže, znači apelacioni sud poništava tu prvu presudu i kaže da ja moram da se učlanim, da moram da se uključim u proces i da se vidi da li sam ja stan moj kupila pre ili nakon pokretanja parnice. Ja sam daleko pre pokretanja parnice. A čekaj, kome bi trebao stan da pripadne sad po svemu tome? Pa meni, pa stan je moj, ja sam ga platila. A čekaj, ako tebe iseljavaju, kome ga... Pa oni iseljavaju sada, kažu da investitor treba da preda stan. Oni nemaju validnu legitimaciju, oni ne iseljavaju mene. Oni iseljavaju stan od lice i stvari, pretpostavljaju, apsolutno ignorišu moj ugovor. Oni iseljavaju tog nekog Željka koji je bio investitor. Znači, oni iseljavaju papire, ne ljude? Oni, da, ja sam za njih niko. Kako mi je jednom neko mi je rekao, vi se znate sistemska greška. Ja i moje dete smo sistemska greška. Moj problem ima po meni imen i prezimen, to je prvi osnovni sud koji je napravio to. A kako se investitor ponaša prema tebi? A ja s njim ne, on je prevario silne ljude, daleko od toga. Čekaj. Znači nisi jedina? Ne, nisam jedina. Pa koliko ih ima još? Mnogo. Pa si se upoznala s tim čovjekom? Davno, kad sam kupila stan, naravno. Pa kako te čovjek može živi ljudi? Ali vidite, Vanja, da bi gledalcima bilo jasnije, gospođa je pomenula da se ona u tom postupku pojavljuje kao treće lice. To je jedna česta situacija, posebno kod kupovine stanova u izgradnji, da su neki stanovi više puta prodani i da postoji više kupoprodajnih ugovora, ili da možda i nije taj slučaj da je samo obaveza investitora i da se izvršava na navodno imovini investitora koja u suštini nije njegova imovina. Po zakonu, ta lica koja se nalaze u tim stanovima, bilo da imaju kupoprodajne ugovore, bilo da žive po drugom osnovu, oni se javljaju kao treća lica. E sada, ono što smo mi na našim savjetovanjima, koja su redovna godišnja, isticali jeste da se dođe do promene sudskog stava i u tome smo u značajnoj meri uspeli. Posebno je drugačija praksa apelacionog suda u Novom Sadu za razliku od prakse Prvog osnovnog suda u Beogradu, koji isključivo se drži pravila da onaj koji je upisan u katastru kao vlasnik nepokretnosti, da se on tretira kao dužnik u tom postupku i da je to njegova imovina, a da onaj koji je zaista vlasnik ima položaj trećeg lica. U praksi je izvršiteljima preporučeno da kada god se pojavi u tom stanu lice koje ima overen kupoprodajni ugovor i nalazi se u tom stanu, da se pronađe pravni mehanizam da se zastane sa postupkom, da se odredi prekid, odlaganje i da se to lice uputi na parnicu i da nakon što parnični sud izvede sve te dokaze, da se to pristupi. Da budu dobronamerni, ali tako? Da, jednostavno mora se i u izvršnom postupku, koji je strog i formalan postupak i koji ne poznaje, tako da kažemo, ove životne situacije kao situacije koje sprečavaju izvršenje, da se kroz postojeće pravne institute, pre svega zakona o parničnom postupku, pronađe rešenje za to. I to je upravo i ovo
u ovom slučaju što je kolega govorio i o povredi načela srazmernosti i ove godine prvo i glavna tema ovogodišnjeg savjetovanja javnih izvršitelja bila je upravo načelo srazmernosti i posredovanje izvršitelja u tom postupku. Uočavaju se ti problemi i Ministarstvo pravde je prepoznalo taj problem i recimo načelo srazmernosti je sada bolje regulisano, poboljšan je i položaj trećeg lica itd. Znam sad ljudi koji nas slušaju koji su ostali bez oga, dakle on je bez krova nad glavom, a ti pričaš ovako, mi se borimo, zato to će biti jedno. Šta misliš, što oni misle o nama sad? Pa oni su... Pa vidite, ja mislim da... Šta misle i ona sad, recimo, evo... Da li su dobro namjerni kao što... Pa znate, pitanje je sada da izvršitelj ima u ovom predmetu, ja ne znam konkretno ni ko postupa u tom predmetu, gospođa nije rekla, a mislim da nije toliko ni važno za ovu emisiju, ali sigurno da je izvršitelj imao sluha, pa možda tako da kažem i zakazivao ove postupke, nije sa tolikim stepenom ažurnosti postupao, pa je gospođa ostala u predmetu. Da se uključim ja malo kad sam već mijenja. Ne možemo svesti državu i pravo na bilo kakav sluh, osjećaj, pregovore, sugestije, unapređenja, seminare itd. Zna se šta je država i kako funkcioniše. Kroz ustav, zakone, podzakonske akte. Koji postoje već? Koji moraju da imaju neku logičnu vezu i da poštuju hijerarhiju. Mi imamo jedan sistem gde imamo sistem izvršenja koji radi brzinom mlaznjaka, čak dokle da izvršni dužnici uglavnom saznaju za izvršni postupak kada krene sprovođenje izvršenja, jer se u Srbiji najveći broj rešenja o izvršenju dostavlja fiktivnim putem preko oglasnih tabli. Šta to znači? To znači, evo sad kažem kolega, mi smo kolege, on je bivši advokat, shvatila sam mastikosa, sad je izvršitelj, sad imamo potpuno neke drugačije uloge. Međutim, ja nisam, prvo da kažem, iako sam advokat, nisam ja ni zastupnik, ni poverilaca, ni dužnika. Ja prosto imam neku viziju o pravnom sistemu. I to je razlog zbog čega i želim da se priča o temama, zbog čega učestvujem u ovakvim mislima itd. Za mene je pravni sistem i država i pravedni jasni zakon i poštovanje istog imperativ. Jesu li dobri naši zakon? Apsolutno nisu. Apsolutno nisu. Znači, sistem izvršenja. Imamo zakon iz 78. godine koji sad, kada bi ga ljudi čitali, ne bi verovali da je on 78. godine napisan koliko je kvalitetan, u kome praktično ništa ne treba menjati. On je ušao u ciklus izmena, ja čak to nisam mogla više ni da zapamtim, pa sam čak ovdje i ponovno zapisala, ušao u sistem izvršenja da se menjao malte ne svake dve godine. Svaka promjena je bila zapravo, ja tek sad to na neki način jasnije sagledavam, određeno kuvanje žabe. Znači, mi sad imamo nove izmene zakona koje stupaju na snagu 1. januara i gde se praktično, evo sad, debatuje samo o tome kako su ta nova rešenja, šta je lošije, šta je gore u odnosu na prethodni zakon. Ali mi zaboravljamo da nije taj prethodni zakon od uvek bio na snazi. Da su postojali ova država i zakoni i pre toga. Šta hoću da kažem? Znači, imali smo nekada zaista, i to je isto činjenica, vrlo loš i slab sistem izvršenja. To je bio jedan razlog zbog čega se nametnula potreba i neko je dobio ideju da treba izvesti izvršitelje. Mislim da sa određene vremenske distance to može da se sagleda. Da sad možemo već i da otvorimo teme da li je to dobro, da li je loše, da li treba taj sistem zadržati ili ga treba vratiti u sud. Ja mislim da je vreme i da su činjenice koje su do sada izašle potpuno za to dovoljne. S druge strane, imamo parnični sud koji je zaista katastrofa i sve lošiji i lošiji, koji zakazuje, kao što je rekla gospođa, suđenje na godinu dana itd., a izvršenja ne čekaju. U novi zakon o izvršenju, mada to nema neku specijalnu pravni značaj, ali opet hoće da se kaže šta je bila intencija zakonodavca, stoji da za Boga privremena mera ne sme da sprečava izvršenje. Pa čekajte, molim vas. Pa kako da ne sprečava izvršenje kada vi, znači uvek kada je pravo sporno, znači, i još jednom da istaknem, ja apsolutno nisam neko ko smatra da dug ne treba da se plati ili tako dalje. Ali postoje situacije koje su sporne. Znači, naš zakon o izvršenju ne sadrži odredbu da izvršni sud mora da vodi račun, na primjer, o ništavosti. To smo imali veliki problem kod Švajcaraca.
Vidite, ovo su podaci koji su delimično tačni, a delimično netačni. Što znači da su u potpunosti netačni. Postoje brojni finansijski propisi koji regulišu delatnost javnih izvršitelja i ovo što vi iznosite, ovo je s jednog aspekta tačno. Javni izvršitelj, kada ostvari promet preko 6 miliona, znači nije to njegovih 6 miliona, nego je to prometa kao recimo u jednoj prodavnici što se proda robe, on ulazi u sistem PDV-a. Tako da ima javnih izvršitelja koji žive na granici egzistencije. Primera radi jedna koleginica u Somboru, imala je tri radnika, morala je jednog radnika da otpusti, zato što finansijski nije mogla da izdrži dalje da finansira tri radnika. A što se tiče dostavljanja finansijskih izveštaja, niko u ovoj državi nema veću kontrolu nego javni izvršitelji koji svakodnevno dostavljaju izvode sa svojih tekućih računa ministarstvu pravde. Ministarstvo pravde ima svaki dan uvid i kontrolu koliko je novčanih sredstava u javnoizvršiteljskim kancelarijama naplaćeno. Kada govorimo o sistemu javnog izvršenja koji je danas u Srbiji, ja bih postavio pitanje koleginici Jeleni, pošto je ona advokat, da li sud i izvršitelji rade po istoj proceduri ili po različitim zakonima? Da li se nešto razlikuje u smislu mera radnji koje izvršitelji mogu da preduzimaju i radnji koje može izvršni sudija? Ja mislim da... Evo, voleo bih zaista da čujem odgovor. Dobar dan, izvolite. Halo? Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, gospodine. Vanja, pozdravljam vas i htjela bih da pitam gospođu Jelenu. Da. U vezi Švajcarca. Recite. Rečeno je da će biti rešeni svi Švajcarci, i stambeni i potrošački. Stambeni krediti su rešeni, potrošački nisu. Ja sam bila u Bačkoj Palanci na šalteru Eurobanke. Oni su mi rekli, gospođo, stambeni krediti se rešavaju, a potrošački se ne rešavaju. Ja sam 2007. godine digla 400.000 dinara, nisu oni meni dali u Švajcarcima. A oni su mi do sad uzeli, sad mi odbijaju 12 godina, uzeli su mi 1.000.000 i uzeli su mi 1660 švajcaraca depozita. I sad kad sam bila na šalteru da vidim koliko imam još da platim, oni kažu imate još platiti 272.000 dinara i svu zateznu kamatu koliko ste do sad otplatili. Znači za 2.000.000 dinara ja mogu kupiti stan koji sam digla samo 300.000 dinara. Pa ja vas molim, objasnite mi šta da ja radim. Meni dođe da se ja ubijem. 12 godina ja otplaćujem kredit. Mi smo se upravo i borili da se ljudi ne ubijaju. Dakle, tačno je da to nije išlo u zakon, zato što mi ipak nismo išli kod Deda Mraza, nego smo išli s druge strane sa predstavnicima izvršnih odbora banaka koji su imali potpuno suprotne zahteve od nas, tako da su u taj zakon ušli stambeni krediti, ali imate stav Vrhovnog suda koji je isto tako važan za potrošačke kredite, a pomenuli ste i depozite, to je, ja znam te slučajeve, to su šokantni primjeri, gde također, znači ja bih stvarno zatvarila i te banke bih zatvorila, znači gde im nije bilo dovoljno što su dali određeni dinarski iznos ljudima, što su im dali kamatu 16, 18 i tako dalje posto, da su im sve indeksirali u švajcarski franak, nego su im još napravili lažni depozit. Pa kamatare i indeksiraju i pare koje im nisu dali. Pa ako to nije varanje, ako to nije prevara, ako za to ne treba da se ide u zatvor, pa ja ne znam gde mi živimo. Tako da, gospođe, taman posao da se ubijate, to su slučajevi koje vi samo jednostavno, eto, imat ćete na neki način tu lošu okolnost da morate prosto da prođete sud, ne možete drugačije, nije nažalost ušao u zakon. Ja sam razočarana što nisu u zakon ušli i ljudi koji su posle 2015. a pre donošenja zakona konvertovani u euro. Mislim da su banke u međuvremenu shvatile da su pogrešile, jer će im sve to biti nove tužbe, ali to su u krajnjem njihovi rizici. Posle stava Vrhovnog kasacionog suda, gde je Vrhovni kasacioni sud ukazao sudu nižestepenom koje činjenice treba da utvrđuje, posle cele prakse u Evropi, mislim da je vaš uspeh u sporu skoro izvestan, tako da mislim da ipak trebate da idete na sud. Koliko je ovakav slučaj? Jako puno. To vam je onaj broj koji ne znate nikoliko postoji. Znači,
Ali evo, sada gospođo, još samo na vezi još. Halo, me čujete, gospođo? Halo? Jeste još na vezi, gospođo? A, otišao, dobro. Očito se isključila, ja samo da kažem. Se isključila vezano za ovaj slučaj gospođe. Pošto smo danas pominjali i Hrvate i Nemce, a evo, pomenut ćemo jedan pozitivan primer koji ne postoji u našem okruženju, ali postoji recimo u ruskom pravu. Tamo je nemoguće dobiti izvršenje na osnovu menice. Mislim da će se koleginica, ako taj iznos prelazi iznos od 1000 eura, mislim da će se koleginica Jelena kao advokat složiti da u srpskom pravu vi možete sada bez ikakvog problema pustiti izvršenje na osnovu menice, jer gospođa je verovatno potpisala menicu i dala blanko ovlašćenje da banka može tu menicu popuniti na iznos od 2 miliona dinara. Dala je sigurno to blanko ovlašćenje banci. Ali građani... građani i ta menica postaje verodostojna isprava koja vrlo lako može da se pretvori u, tako da kažem, odluku koju javni izvršitelj ne može da menja. A znate, eto, recimo, u Rusiji takvo izvršenje je moguće tražiti samo do iznosa od 1000 eura. Preko tog iznosa mora da bude sudski postupak ili neki administrativni postupak u kome će se utvrditi neka povreda prava. Ali da ne govorimo samo o uporedno pravnim rešenjima. Mi moramo da se vratimo, tako da kažem, i u našu istoriju i pravnu tradiciju. Evo, svi znamo i čitali smo na Drini Ćupriji. I ako se sećate, i ako svi imamo toliko godina da smo možda i zaboravili... Treći gimnazije smo čitali. Da, treći razred gimnazije, to bi mogao da sluša. Postoji priča o Kosti Baranjcu, koji je došao u Višegrad, u Kasabu, dobro se oženio, napravio par rizičnih poteza i obogatio se. I onda sav svoj imetak založio u kupovinu šljive, a šljiva te godine zbog poplava propala. I sada Kosta ulazi u Kasabu, sav snužden, sa problemima otprilike ovakvim kao i ova gospođa. Uložili i nije se ostvarilo. Da, to je zaista teško. I pritome Andrić kaže da je tu bilo dosta gazda koji su godinama gazde u Kasabi, koji su ušli mirno, potpuno jasno šta se desilo jadnom Kosti. Kosta nije dočekao zimu, ostavio je udovicu sa siročadima i Andrić zaključuje da jednostavno Kosta je poneo više nego što može da ponese. Mislim da naši građani, mnogi su u periodu tranzicije se našli izgubljeni i poneli više nego što mogu da ponesu. Potpisali su ugovore sa bankama, nisu čitali klauzule i došli su sad u položaj. Zato što su građani Srbije u procesu tranzicije opljačkani. Sve fabrike u kojima su ljudi radili su rasprodate po bagatelnim cenama. Svi izvori vode, sva prirodna dobra u Srbiji, manje više rudna bogatstva, su privatizovana. Došlo se do toga čak i da se neke javne funkcije, kao što su javna ovlašćenja sa javnih institucija, kao što su sudovi, prenose na privatne preduzetnike. Sve se privatizuje. Sada je red došao na ono poslednje što je ostalo. To imamo primere sa mini hidroelektranama s jedne strane i s druge strane s izvršiteljima koji otimaju ljudima stanove. Ja pretpostavljam da je logičan nastavak tog procesa to da ćemo mi u Srbiji na kraju biti kao i na zapadu, gde najveći broj ljudi živi kao podstanari, gde nemaju svoju nepokretnost, svoju kuću. Zapravo nemaju dom. Tako je upravo. I gospodin, ja ne znam, to je zapravo zamena teza, jedna očigledna. Gospodin Mastikosa kaže kako je dotična gospođa žena koja se javila ponela više nego što može da ponese. Znate, gospodine Mastikosa, žena je podigla kredit od 400.000 dinara, koliko sam razumeo, da bi kupila stan. Ne, ona je kredit koji je isplatila već. Najveći broj ljudi koji dižu kredit da bi kupili stan. To nije nikakvo nošenje nečega što čovjek ne može da ponese, nego jedna potreba da se ima kako se... Ja mislim, razumijem ako metaforu, zaletiti se na nešto ne može da vraći. Da, ali vezano za slučaj, gospođe, ja ne vršim zamenu teze, izvršio sam neko poređenje, možda nije najadekvatnije sa slučajem gospođe. Ja sam rekao da taj slučaj bi bio rešen, da bi taj slučaj
slučaj bio rešen sa izmenom zakonskog propisa da recimo ne može da se traži izvršenje na osnovu menice preko iznosa od 1000 eura kao što postoji u ruskom pravu. Ali mislim da sve ovo, i tu sam saglasan sa vama, sve ovo što se desilo kroz tranziciju, kroz privatizaciju i tako dalje, to jeste neka posljedica koja se preliva na izvršni postupak. Ali način da se to reši nije samo ono što vi demonstrirate tako što sprečavate izvršenje nekih sudskih odluka. Ja sa vama mogu da se složim da brojne te sudske odluke i ne postoje ako su one proizvod verodostojnih isprava, pa građani nisu se žalili, nisu izjavljivali prigovore. Zašto? Zato, zašto? Evo, ja ću vam reći, ja mislim da i vi to dobro znate, da koliko imamo situaciju... Koliko, na primjer, kod vas procentualno se ne izjavi prigovor od onog što dobijete pa, vidite, kao predlog to je problem. Recimo, u komunalnim predmetima se izjavi svega 4%, 100% prigovora, ali mi se tu sada susrećemo sa brojnim drugim problemima. Recimo, ja svaki dan ovoliko pošte predam pošti, a ovoliko mi se vrati kao neuručeno, znatno više. I kada pitam poštara zašto ne uručuješ tu poštu, jer je veliki problem ako građani ne dobije to, zato što on meni kaže, pa ja dobijem 260 pošiljki dnevno da uručim, od čega je polovina preporučeni. Znači, on jednostavno fizički ne može da uruči te pošiljke. Šta se dešava? On sedi u pošti, piše dostavnice, tražio, nije tražio, obavešten i nakon toga to sve završi na oglasnoj tabli i to postane pravnosnažno. Ali to su sve neki sistemski problemi koji se tiču... Sistemski problemi koji nisu, ja mislim da bi se kolega složili, ni jedan od tih nije rešen novim izmenama zakona. Ni jedan. Napravljeni su novi i bit će još veći. Od 1. januara 2019. Ako je imao neko da nije bio za ukidanje javnih izvršitelja, postaće. Ne, jedina... 214 ljudi i njihovih porodica koji su javni izvršitelji. Jedina suštinska promjena... Samo moram da kažem. Kada vi ne uručite nekom predlog za izvršenje na osnovu verodostojne isprave, nego mu uručite fiktivno preko oglasne table, prvo, znači, moram da kažem da je to jedinstven primjer u Evropi. To ne postoji nigde. Dostava inicijalnog akta je najproblematičnija u našem zakonu izvršenja. Znači, šta se dešava? Dešava se nekom je kao bio, vi kao niste bili tu, pa vi niste ni duži, vi ne možete bude ceo dan u stanu da čekate neke pošiljke. Razumete? Znači, nemoguće je. Zakon o izvršenju, to je tek krenulo, tako kažemo, od 2012. sa postavljanjem privatnih izvršitelja, da bi to kao bilo sve efikasnije. S jedne strane, bilo je lako poverovati u argumente da treba taj postupak ubrzati i tako dalje. Tačni su ti bili argumenti da je sudsko izvršenje bilo katastrofalno. Ali vidite, ovo je možda sad još gore. A zašto je gore? Zato što su mnogi ohrabreni i kroz ovo vide izvore prihoda. Ja ću navesti koliko su... Evo sad, to je konkretno, na primjer, Infostan. Ja sam lično dobila predlog za izvršenje, zato, i to sam u ove godine dobila, zato što za dve neplaćene iz ove godine, normalno, ja imam toliko puno računa, i to, razumete, nije lako ni platiti bre sve te račune. Znala sam nekada da Infostan plaća na kraj godine, oni pošalju opomenu, ja to tad platim i tako nekako se kaže navrću. Međutim, ali vidite ovo, na 20, znači to su dva računa od po 20.000, znači 10 i 10, ukupno 20, a troškovi 10.000. Znači na tih 20.000 duga je 10, to su dobili svi u Beogradu koji su dobili kao ja. To je strašno, znači sad neko mene kažnjava sa 10.000 novih i to... Ne samo da me kažnjava, nego predlog potpisuje advokat. Pazite, stručna služba, znači gradsko javno preduzeće, Infostan, koji se bavi naplatom potraživanja, nema stručno lice na napisan predlog za izvršenje, nego mora da angažuje advokata. Pa to je kriminal. Ja ću im podneti zaista krivičnu prijavu za organizovan kriminal i pozivam sve građane da urade isto. Jer je to, jeste organizovan kriminal, jer se ne zasniva ni na kakvoj naplati duga, nego je jednostavno... A koleginice, šta može javni izvršitelj da urati? Da se i preko tih izvršiteljskih očigledno deli novac. Ali kako može izvršitelj da reaguje kad advokat po advokatskoj tarifi ima pravo na 6.000 za sastav... Ma kakav advokat u Infostanu? A ko je to dozvolio? Ko je to smislio? Predloga. To je sramota. A šta je s ovim parkizima? Sramota. I onda oni sad to rade, znamo drugih ljudi, oni to rade konstantno. Samo taj Infostan pošalje na hiljade i hiljade u Beogradu. Ali mislim da ćete se složiti da sa tim problemom treba neko drugi u ovoj državi da se bavi. Ja se slažem samo sa jednim. Znači, ja sam to vama, kolega, otvoreno rekao, što se mene tiče, dve godine je vama oročeno dokad vi u Srbiji možete da radite. Bez obzira
kakve relacije bile u Srbiji. Znači, sistem izvršenja po meni se jednostavno više ne može popraviti. Znači, ja sam zaista vrlo dugo bila strpljiva, kritična, ukazivali u razgovoru s kolegama i tako dalje da možda neke stvari treba menjati. To mislim da je vrag odneo šalu. Izvršitelje nadzire prvenstveno komora izvršitelja, koja po meni vrlo loše to radi. Ja, za što god sam se žalila, loš sam prošla. Evo vidim, nije ni kolega bolje prošao, koji je imao prebio ovdje u studiju. Tako da kažem, zamislite vi sad dati izvršiti nadzoru sama sebe. Ali koleginice, ja mislim da bi morali da se složimo da isključivo sud treba da vrši kontrolu zakonitosti postupanja, da ne postoji ni ministarstvo, ni komora, ni naravno, bilo koji naravno drugi organ po ustavu ali Republike Srbije. Ali sad je ovim sud još više isključen. Praktično. Ali da li je to problem što je sud isključen iz te kontrole? Da li kontrolu zakonitosti treba proširiti? Ja mislim da je tu pre svega ona što sam ja rekao, zamerka organizaciji Krova nad glavom, što ne mogu da zamerim vašem udruženju, što oni nisu uzeli aktivniju ulogu da se proširi broj zakonskih razloga zbog čega će izvršni dužnik moći da se žali u izvršnom mi smo, postupku. Evo, samo moram da odgovorim. Da li ste vi tražili da bilo šta se promeni u korist izvršnog dužnika? Naravno, mi smo želeli da učestvujemo u javnoj raspravi kada je donošen novi zakon, međutim, javna rasprava je organizovana potpuno netransparentno. Da on vodi računa toliko o izvršnom dužniku kao što vi, kao strukovna organizacija, vi ste trebali da tražite proširenje... Mi smo strukovna organizacija, predstavljamo. Dobro, mi izvinjavam se, ali štitite određeni društveni interes koji je više na strani dužnika. Trenutek samo, ali vi stroje... Stručnjac, evo neko ko je nastradao... Nastradao je, sad bi se nadovezala na ovaj novi zakon. Ne, po novom zakonu... Čekaj, slušaš ovo troje ljudi? Pa ne, slušam i... Ne, ja sam očajna. Po ovom novom zakonu, treće lice, pa evo sad ću da vam kažem, ja kao treće lice, ni kriva ni dužna, zaista u ovom, od mene naplaćaju tuđi dug, ranije treće lice nisu nosila trošak iseljenja. Po ovom novom zakonu, treće lice, znači mene izbacuju sa detetom na ulicu, niko me ne pita gde ću, šta ću, još moram da platim to što me izbacuju. Razumete, da platim taj kamion, da platim izvršitelja, to su ogromne cifre. Ali koleginice, vi ćete verovatno... Samo sam vam ja koleginica ovdje, da znate. Dobro, ali vi ćete verovatno uspeti u tom parničnom poslu. Ali kako ću uspeti ako me izbacim na ulicu? Da li to da školujem dete, da plaćam kiriju, da platim advokata? Ja sam više nego uveren da oni vas neće iseliti. Ali ako vas do sada nisu iselili, znači svi ti razlozi su postojali i ranije. I ako vi vodite parnični postupak, pa onda je više nego jasno da se ta situacija neće dogoditi. Ma kako znate vam je kako, može, imali pa smo nemajte... primjer porodice Ninić nedavno u Novom Sadu, gdje je također u toku, kada je ženi slomljena ruka prilikom izvršenja, gdje je također u toku bio postupak u kojem gospođa Slobodanka Ninić, koja je izbačena, dokazuje da je pola stana zapravo pripada njoj i da je banka neosnovano prodala ceo stan, znate. I pored toga što je postupak u toku, gospođa Ninić je na jedan najbrutalniji mogući način bila izbačena na ulicu. Kako to? Da li je gospođa polila svoj stan sa benzinom, a vi ste recimo ispod tog stana, živite u tom stanu? Kako bi se vi osjećali da živite u zgradi gdje je stan poliven benzinom, a ona hoće da skoči sa terase? Znači, u toj situaciji policije, ja ne branim policiju, ne branim policajca koji je povukao gospođu za ruku. On je nju povukao da ona ne izvrši samo ubistvo, da ne skoči. Vrata su pala na gospođu koja je policija ovnom razvalila. Ali je situacija da je sprečena od strane policije veće zlo koje je moglo da se dogodi nego što se desilo. Tako da tu sam javni izvršitelj ništa, niti je gospođi polomio ruku. Znate, gospodina Masnikusa, da je policija htjela da sprečava zlo, ne mogla da odbije da asistira. Kako bi vi reagovali da živite u zgradi koja je jedan stan poliven benzinom i policija i niko ništa ne reaguje? Pa normalna stvar da su morali da reaguju da spreče. Gospođi je spašen život. To je strašno što je došlo do povrede ruke gospođi. To je strašno. Strašno je što se gospođa zadužila u Švajcarcima i tako dalje. Ali potpuna je zamena teza da je policija njoj slomila ruku. Znači, policija je dužna da spreči izazivanje opšte opasnosti. Znate, gospođa Slobodanka Ninić, prvo nije stan polio
pojavila iz čista mira i ona nije stvorila opštu opasnost zato što se njoj tako htelo. Ona je svoj stan polila benzinom iz očajanja kada je izvršiteljka Jasna Anđelić zajedno sa odredom interventne policije i bravarom došla da razvali vrata i da je na silu izvedu iz stana. To je prvo i prvo kao broj jedan. Drugo i drugo, gospođe Slobodanki Ninić je ruka, kao što sam već rekao, slomljena tada kada su vrata pala na nju, a ne tada kada su policajci nju vukli sa prozora da je spasu život, navodno. To je zapravo i laž, zato što su policajci upravo uleteli u sobu i razvalili vrata od sobe u kojoj se zaključala gospođa Slobodanka Ninić. Pa ja ne vidim šta tu nije tačno. Je li tačno da je stan bio poliven benzinom? Je li tačno koliko ja znam, zapravo nije. To zapravo nije ni tačno. Da je u ogromnoj jednoj zgradi. To nije tačno, gospodine Masnikosa. A kako nije? Pa je li polila ili nije polila benzinom? Ona je prijetila da će politi stan benzinom, koliko ja znam, ali ga zaista nije polila, već je koristila krpu sa mirisom benzina. A šta bi se desilo da je izbio požar, da je izbila opšta opasnost u toj zgradi? Zar vi ne mislite da bi odgovarala policija da se desio požar, koliko bi bilo nastradali u toj zgradi? Ja mislim, gospodine Masnikosa, da policija nije odlučila da pruži pomoć izvršiteljki i da po svaku cenu iseli gospođu Slobodanku, da ne bi došlo do takve situacije. Ne možete da savjetujete građane da takve stvari radi da izvaju opštu opasnost. A da li ste sprečili da gospođa to ne radi? Mislim, to je zaista opšta opasnost. Ne možete, vi radite. Ja sam vama zamerio što vi ne radite na sistemskom rešavanju tih problema. Radimo, gospodine Masnikosa. Vi radite, znači, na promociji vaše organizacije zato što ste matematički izračunali koliki broj građana se nalazi u izvršnom postupku, pa ćete poput organizacije Živi zid, poput organizacije Živi zid, izaći na izbore ili podržati određenu političku grupaciju. A vi da zaista želite da se pomogne položaj građana, vi bi radili na sistemskim izmenama propisa. Ništa niste uradili u postupku izmene. Ako mogu da kažem, mi zapravo, zato što za nas su građanin kao građanin, nije neki apstraktan pojam, nije sistemska greška kao što je to za nas je građanin konkretan čovek koji se našao u konkretnom problemu, kao što je to recimo bila gospođa Slobodanka Ninić, kao što je to bila gospođa Verica Vajdić, koju ste vi lično obijali vrata kuće, to jest ne vi lično, nego vaša kancelarija je obila vrata kuće. Tako da mi upravo pomažemo konkretnim ljudima. I tako što pomažemo konkretnim ljudima gdje god možemo, mi pomažemo zapravo... Da li ste investitoru u mom slučaju koji sam radio da se stari vlasnik ne vrati u svoju kuću zato što ste pomagali investitorom? Znači, vi imate jedan osnovni problem što ne vršite trijažu slučajeva, da zaista pomognete tamo gdje treba i da pomognete na adekvatan način. Nije samo ometanje vaš uspeh. Jeste uspeh za političke izbore. Mislim da idem malo u pogrešnom smeru. Pod jedan, samo moment. Evo, Nikola je student filozofije, shvatite. Jovan, izvinjam se, Jovan, nešto sam ja odmah fokusirala. Jovan je student filozofije. Nemojte, kolega, sad pričati što se bori sistemski. Pa čekajte, imali smo tamo jednu čitavu radnu grupu pri ministarstvu, sastavljenu od svih pravnika, na kraju, na moje opšte iznenađenje predstavnika, čak i advokatske komore, i šta treba sad da se bore društvene grupe. Oni imaju jasnu poruku, niko bez krova nad glavom. Meni se ta ideja jako sviđa. Ja mislim da to je jedna humana, plemenita i to je ideja u ostalom u skladu sa tim evropskim vrednostima kojima se mi ne znam kako klanimo. Ali ne samo evropske, to i sa vrednostima koje postoje u našoj pravnoj tradiciji. Miloš Obrenović je, kada je ukinuo feudalizam u Srbiji, rekao da niko ne može da ostane bez kuće i okućnice zbog zelenaškog duga. Znate, ta institucija doma zapravo u srpskoj pravnoj istoriji postoji kao jedna stvar. Mi ne tražimo da se uvede kod nas ništa novo, nešto što je prvi put viđeno ovdje. Čak i da je novo, nebitno je. Nije normalno da mi imamo više izvršnih postupaka nego stanovnika. Ja se čudim kada ministarka Nela Kuburović stalno priča o nekoj uspešnosti. Pa meni bi bio takav jedan poraz da još govorim koliko ima izvršnih predmeta, a to izmeštanje izvršnih predmeta kod izvršitelja je služilo samo u statističke svrhe da se pokaže neka nova efikasnost suda koja ne postoji. Tačno je da je sud mesto koje zahteva ozbiljnu trijažu, da bi trebalo zaista napraviti jednu pravu reformu, ali istinsku, jer je ovo postaje neizdrživo. Znači, nama, mi nećemo biti nikad ekstra bogata država, ali mi moramo da budemo pravednija država i čistija. Ali vidite, nemojte
nemojte da širimo, nemojte da širimo atmosferu straha među građanima. Najlakše je širiti strah i paniku. Morate da znate da je ministarstvo, pored ovih izmena, uradilo mnoštvo izmena radi poboljšanja položaja građana. Primera radi, veliki broj predmeta, preko 1,5 miliona predmeta koji se nalaze u sudovima su takozvana komunalna potraživanja, a propisana je odredba da sva potraživanja gde je Republika Srbija, grad, opština, lokalna samouprava, izvršni poverilac ili je osnivač javnog preduzeća, a potraživanja su manja od 2000 dinara, bez obzira na troškove postupka, da će postupci biti obustavljeni. Samo moment, koji su to slučaje? Pa vidite, manje od 2000 vidite, dinara, pa koji su to računi? Ogroman broj predmeta postoji posebno u Prvom osnovnom sudu u Beogradu, bivšem četvrtom opštinskom. Znači, takva situacija... Vidite, ali takva situacija se desila... To samo za parking. Vidite, takva situacija... Imamo elektroprivredu. Takva situacija se desila, recimo, u Makedoniji, da su elektroprivredna preduzeća prodata, što se vrlo lako može desiti i kod nas. I novi vlasnik, austrijska kompanija, je zahtevala da se okončaju svi predmeti koji su bili ranije kod makedonskih sudova. I građani su došli u problem da to potraživanje koje je 2000 dinara bilo 90 i neke godine, a verujte da je to sada potraživanje i preko 200, 300, 400 hiljada dinara. Znači, ministarstvo je reagovalo i radna grupa je prepoznala način da sistemski reši, znači, svi građani koji imaju... Čekajte, pa nemojte više, imaju... ali to 2000 dinara, to je stvarno, mislim, nije čak ni vredno pomena. Dajte druga koja predlaza. Zatim, došlo je do drugih poboljšanja. Naprimer, uvedeno je da postupci u kojima izvršni poverilac, odnosno njihov punomoćnik, ne podnese predlog za promenu sredstva i predmeta izvršenja u roku od 8 dana od dana stupanja na snagu, znači to je bilo u avgustu mesecu 3. 4. istekao rok, da će takođe i ti predmeti biti obustavljeni. Samo moment, znači, veliki to je skandalozna odluka. To ne veliki dobro. Broj predmeta Zamislite će biti vi, znači, savršen. Neko je tražio izvršenje na računu druge firme, firma je u blokadi, traje neka parnica. Kad bi bile te parnice u roku od 8 dana, onda bi ovaj rok od 3 godine mogli da razumem. Ali ovako, pričati o tome da se u roku od 3 dana, ako se ne promeni sredstvo izvršenje, postupak obustavlja, to isto služi samo u statističke svrhe. Ali koleginice, vi ste rekli da... Evo samo na vezi nekog, izvinjam se. Izvolite, dobar dan. Halo? Halo. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Htio bih da se uključim u program, ako može. Jeste, uključeni se, izvolite. Pa ništa, htio bih da pozovem sve u studiju, a imam pitanje za gospodina u beloj košulji. Izvolite. Pa ništa, kako zakon omogućava, znači, iseljenje tih ljudi bez smeštaja, a taj novac koji su oni već uplatili, zašto se ne iskoristi za smeštaj njihov na drugu lokaciju? Nisam se razumeo. Evo, ja sam potpuno razumeo to pitanje. Znači, to pitanje ne reguliše na takav način kao što ste vi sada postavili naš zakon o izvršenju. Ali evo, pomenuta je Nemačka, pa ću vam odgovoriti. Recimo, u nemačkom pravu, ako građanin koji treba da se iseli iz nepokretnosti, a novi da se useli građanin, jer vrlo često se novi useljava, znači, država obezbeđuje smeštaj ako nema drugi krov nad glavom, do 20 kvadrata. Za svakog člana porodičnog domaćinstva se uvećava za 8 kvadrata. Ali Nemačka je bogata država, ona može to da obezbedi. Recimo, u Hrvatskoj mi imamo situaciju da... To su oni imaju situaciju. Da, da, pa da, jeste, jeste. Da. Upravo ste, hvala, iako sam rekao da ne treba da se ugledamo na Hrvate. Zašto? Hrvate dobro treba se ugledati. Da, na Hrvate, ali recimo oni imaju da, iako se nepokretnost proda, da banka ne može da iseli svog bivšeg klijenta, sada dužnika, i da on ostaje u toj... Ako mu je jedina nekretnina. Ako mu je jedina... To je izmena... Da. Da, izmena. Ako mu je to jedina nepokretnost. Znači, kod nas trenutno ne postoji takvo rešenje, ali ja sam imao, recimo, slučaj u praksi iseljenja stanovnika depresije. To je u Novom Sadu jedno ogromno naselje, poput, recimo, ovoga što je gospodin Đilas iseljavao ispod mosta. I tu je grad se obratio meni sa zahtevom da odložim iseljenje. Ja sam im odgovorio da oni mogu... Ne radi se o romskom naselju.
mesta i bivših građevinskih radnika i ljudi koji su ostali. Aha, to su, da, tu su bivši radnici. Da, gradska uprava, koji su živjeli u barakama, uprava za socijalnu brigu i staranje, koja ima sredstva iz budžeta da smešta socijalne slučajeve, ako gradski pravobranilac smatra da su oni socijalni slučajevi, ali jesu, svi mi Novosađani znamo kakvo je to naselje i da su oni većinom i korisnici socijalne pomoći, znači grad može preko gradske uprave za socijalnu brigu staranje da reši taj problem. I zaista taj problem se na kraju i rešio tako što je grad u dogovoru sa budućim investitorom dogovorio određene nepokretnosti da im se predaju i tako dalje. Znači, nije da ne postoji ta mogućnost faktička u postupku, ali samo zahvaljujući, tako da kažem, mojoj nekoj sporosti u postupanju koja je bila uslovljena postojanjem problema koji ne može da se reši i angažovanjem u to vreme pomoćnika gradonačelnika, taj problem je rešen. Vidiš li sebe, kako će se rešiti problem? Kako će se rešiti problem? Tvoj, da. Pa ne smijem da razmišljam o tom. Čeđeri, polako. Jel, pazite. Vidiš uopšte rešenje, nećemo doliko ovako predloga. Da. Meni je ono na ulicu negde, pod kiriju, jedino rešenje čime mene prave socijalni slučaj. Ako ja dobijem tu parnicu, mene su izbacili. Ja onda idem u kontraizvršenje, naplatim sve moje potraživanje, troškove, da, izbace drugu familiju, prave još jednog socijalnog slučaja, razumete? Tako da zaista ja se nadam da ću ostati u stanu do okončanja presude. Reci mi, je li investitor ovaj na slobodi ili? Trenutno jeste, ali mislim da mu preti opet. On je već nešto bio odležao, koliko znam, i trebalo bi opet da... Znači, novi zakon kaže, član 455, nije dozvoljeno određivanje privremene mere kojom bi se zabranilo sprovođenje izvršenja. Znači, pričamo o vašem slučaju. Tako, ja sam dobila, da. Od sada, u buduće, znači, nema privremene mere. Da je pokrenut postupak vama, sad po novom zakonu koji su izmene, znači, praktično svaka mera koja bi išla na to da se spreči sprovođenje izvršenja, što bi bilo najlogičnije, jer vi imate neko pravo. I to je pravo vlasništva, razumete? I imate neku spolnu situaciju. To jeste situacija gdje sud treba da donese odluku. Ko treba da se iseli, a ko ne treba da se iseli. Znači, čemu žurbo izvršenje? Znači, ja najviše što zameram sistemu izvršenja, na stranu što mi stvarno već ozbiljno počinju da smetaju enormne zarade, na koje se, pod jedan, malo pre sam rekla i ponoviću, jako puno njih, ne predaje finansijske izveštaje. Kako će dobiti? Kako zaradite? Pod dva. Evo, ja sam baš malo pre to gledala. Moram samo dve stvari da kažem. Stvarno moram da kažem. Naprimer, izveštajka Mirjana Dimitrijević, mnogo je znam. Ona predaje, evo, redovne bilanse. 2018. ima prihod od 95 miliona dinara, ali ne iskazuje dobit, nego sve isplaćuje kao na ime ličnih primanja. Da imaju limiti koliko se porez plaća. A čekaj, od te dobiti, koja je stvarno po meni nenormalna, znači, država na dobit nema ništa. Druga, Isidora Ranković, na 5 zaposlenih, ima, pazite, mislim, ja pričam javno, ali oni su sa javnim ovlašćenjem, imam pravo potpuno. Šta čitate? I ovo su javni izveštaji, sa afera. 78 miliona prihoda u toj godini, prošloj, iskazala je dobit 39 miliona. Pazite, ona iskazala dobit 39 miliona, imala je manji prihod, a Mirjana Dimitrijević uopšte nije iskazala dobit. To mi reci, pa čekajte, molim vas, pa gde mi živimo? Ali vidite da... Stavimo, samo trenutak. Kolegica, primjera, radi... Čega je taj prihod? Vidite, ovo je prihod gde su se, znači sve ono što je, da kažem, bilo kroz predujam, nagradu, naknadu i tako dalje, pa su se odbili troškovi zakupa, zaposlenih, kupovine, nepokretnosti i tako dalje i tako dalje. Hoću da kažem, zarade koje ostvaraju izvršni, javni izvršni u Srbiji su nenormalne, ali toliko nenormalne da ja ne znam hoće, hoćete vi da kažete koliko iznose, ali one se mere u hiljadama, eurima, desetinama, matene na mjesečnom nivou. U Beogradu kada pitam, samo ali vidite, ovo su potpune dezinformacije. Kako su dezinformacije? Sve sa afere, malo pre sam odšavala. Jednostavno, to su pojedinačni primeri. Niste rekli da koleginica Mirjana upošljava Dimitrijević 45, koliko ja znam, 45 radnika upošljava. Tu su ogromni porezi. To je ne samo 45 radnika, to je puta 4 člana porodice, to je 200 porodica. Redovno se uplaćuju doprinosi. Nije ona jedina koja u ovoj državi upošljava 45 ljudi. Ima i drugih ljudi koji upošljavaju. Mogu ti ljudi da rade malo pošteniji posao. Ali vidite,
Pod dva, samo moment, kad ste rekli oko prihoda, ja to priznajem, to je tačno. Ona plaća određene prihode, određene doprinose zaposlenima, ok, ja sve to stoji. Ovaj Međutim, vidite, to smo baš, ja i kolega, kad smo se upoznali, oko toga smo baš i pričali. Ja sam, i on je rekao, pa eto, dobro smo mi izvršili i plaćamo porez. Ja sam rekao, vidite, ako neko ima 30.000 dinara na jednom računu, je li tako? Od tih 30.000 dinara možda mu sve skine izvršitelj i da 20% ode u budžet, je li tako? Ali tih 30.000 dinara može da se iskoristi da se za 28 ili koliko već kupe neke robe i usluge, da se ova država malo razvija. Mi ovdje investiramo u privatna lica u nenormalnim iznosima, ali u stvarno nenormalnim iznosima. To je sramota. Ali kažem, ja bi čak za to mogla da i malo zažmurim, jer stvarno to je neki deo koji me manje interesuje. Ono što, zbog čega ja se osjećam da kažem kao neko koji ipak se već toliko godina bavi pravima od fakulteta, znači zbog čega na neki način ne mogu da spavam, je zbog urušavanja svih instituta prava. Znači, zna se šta je vlasništvo, šta su privremene mere i tako dalje. Kroz sistem izvršenja vi nemate više nikakva prava. No. Ma ne vredi vam 10 advokata. Vi nemate način, osim možda fizički. Tako da u tom smislu, koleginice, mi smo danas ovdje imali slučaj gospođe, imali smo slučaj kolege i advokata iz Inđije, koliko sam razumeo, koji je ispričao situaciju vezanu za gospođu, što je i sam voditelj primetio da su se mnogi žalili na odluke sudova. I da je pre svega problem sudova i određene sudske prakse. Tako da ne možete vi da kažete da ceo sistem izvršenja ne odgovara zbog rada javnih izvršitelja. Ono što sa vama ja mogu da se složim jeste da nakon što su izvršitelji počeli da vrše ovlašćenja u izvršnom postupku, da su oni izuzetno efikasno počeli da primenjuju taj zakon i ceo problem je nastao što su izvršitelji zaista počeli da primenjuju taj zakon. Taj zakon u manjem obimu je takav kakav jeste postojao paralelno da ga primenjuje i sud i javni izvršitelji. Ali je situacija što sudije zbog raznih organizacionih problema, nedostatka zapisničara, saradnika i tako dalje, nisu do te mere primenjivali taj zakon, pa iako je bio isti zakon koji je primenjivao i javni izvršitelj, postupak pred javnim izvršiteljem je tekao brže. Ali vi sada tek sa radom javnih izvršitelja postajete jasni kakve su zakonske procedure. Znači, vi ste mogli bilo kada da odete u sud. Znači, da odete u sud. Sudske postupci su javni. Da odete u sud, da vidite ko vas tuži ili izvršenje, da izvršite uvid, da tražite fotokopije spisa. Pod jedan. Danas imate javne izvršitelje koji pod jedan. Tačno je da oni to potpuno bez smisla, a to su posljednji problemi ministarstva. Ne, ali vidite, znači, vi nemate nigdje tog predmeta kod izvršitelja. Ne mogu ja kao advokat da odem na portal i da vidim šta se odešao u tom problemu. Nego moram da odem lično u kancelariju. Koleginice, to će biti regulisano sa novim podzakonskim aktima koje ministarstvo donosi, a vi niste advokat od juče. Vi ste godinama advokat iskusni. Vi znate da ta procedura nije ni ranije postojala pred sudom. To je možda 10 godina unazad uvedena, a kada se pozivate na zakon o izvršnom postupku iz 1978. godine, koji vi kažete da je bio odličan, također se u to vreme nije mogao da vrši elektronski uvid u predmete. Moramo da budemo svesni da je to potrebno i radi zaštite ličnih podataka građana i da ne možemo mi da dozvolimo da bilo ko vrši uvid. Nije uopšte tačno. To uopšte nije tačno. Na portalu sudova nemate nikakve lične podatke. Imate broj predmeta i tok. Također i pred sudovima vi niste mogli u svako vreme da izvršite uvid u spise, nego samo u vreme koje je predviđeno za rad određenih šaltera i tako dalje. Ali, jedan od problema koji mi imamo jeste sa određenim brojem advokata koji hoće iz stranaka da telefonom dobijaju informacije o toku predmeta. Zaista, bez ikakve provere, građanin misli da može telefonom da se obrati izvršitelju. Ja razumem za građana, oni su pravno neuke stranke, ali mi imamo sada sve veći broj advokata koji izvršitelja zovu telefonom i nadaju se da će u telefonskom razgovoru da im on ispriča šta je. Možda zove vaša komšinica ili
nekog sa kojim vi niste dobri i treba da otkrijete. Pa interese, jednostavno nije to tako crno-belo kako izgleda. Znate šta, jasno je da ne može preko telefona, to se slažem, ali predlozi za izvršenje su se uvek predavali i sada se predaju u 4 primjerka. I zamislite da sud ne zadržava ni jedan. Znači, najsporniji deo je, pod jedan, to što se u sudu ne nalazi više ništa vezano za vaš predmet, i pod dva, što dostavu vrše izvršitelji. Na način da je sad novim zakonom, koji stupa na snagu u januaru 1. predviđeno da ako vas ne zatekne neko, znači vi sad morate biti da ste non stop isto u stanu kao i od prethodnih izmena, ako vas ne zatekne, onda idete na oglasnu tablu suda, pa se na elektronsku oglasnu tablu, u roku tri, imate samo tri dana, inače ide na elektronsku oglasnu tablu i vi nemate trag dalje o tome. Ali i kolegice, to se dalje nema potrebe da širimo, širimo atmosferu straha. Ne znate, straha, to je užas. Širimo strah, jednostavno izvršitelji uglavnom dostavljaju preko PTT Srbije, javnog preduzeća, to je javno preduzeće, mali broj izvršitelja dostavlja lično od strane svoje dostavne službe i, da, to, uglavnom, i to uglavnom i to uglavnom rade u situaciji kada pošta ne uruči. Znači, ne treba. Znači, ja hoću da vam kažem da je veći problem da građani moraju biti obazrivi kada se zadužuju u bankama za kredite, da moraju biti savesniji u pogledu prijave adrese, ali potpuno je pogrešno da mi sada širimo jednu atmosferu straha. Da li se raspitaš ovaj kad treba da odeš negde? Ko je taj čovek? Šta može da ti se dogodi? Pa ne ide on. Ne ide on. Kolega, ne ste iskreno. Ne idete vi. Pa ne idete, da vam kažem. Da treba pozvati policiju. Vidite da vam kažem. Ne, pa dobro, znam ima ljude su koji... Vidite da vam kažem. Kada se pogleda broj građana Republike Srbije, većina građana su normalni ljudi, koji ostvaruju... Kojima se događaju ovakve nenormalne stvari. Ja ću gledamo ovo da sam ovakvim dođu. Znate, to su pojedinačne situacije koje se možda radi osvešćivanja javnosti izdižu na ovaj nivo. Ali je potpuno pogrešno da sada mi širimo atmosferu straha. Izvršni postupak u svakoj državi postoji, postojio je i ranije. Govorimo o stranovima i o ovome nečemu. Ne govorimo o onim nekim banalnim, nego govorimo o radu zelenaša. Nigde ne postoji da se fiktivno dostavlja inicijalni akt. Ni u jednoj jedinoj evropskoj državi niti je to normalno. Vidite, pa koleginice u Francuskoj, evo, koja je jedan od stubova Evropske unije, tamo isključivo su izvršitelji ovlašćeni da vrše dostavu akata. Ili fiktivno vrše, kao i mi. Ne, samo oni su jedini ovlašćeni. Država ima samo poverenje ako su oni izvršili dostavu. Ne samo svojih akata, nego i drugih akata. Niko drugi, znači država je dala javno poverenje javnim izvršiteljima da vrše dostavu. Da vrše dostavu. Znači, pogrešno je, mi ovde širimo atmosferu straha, znači to je potpuno pogrešno i ja sam naglasio, određene organizacije u srpskom društvu namerno to rade da bi stvorili taj defetizam u društvu, da bi širili i da bi pokazali da je jedino promena vlasti, način da se to reši. Ja se ne uplašam. Apsolutno, pa ja ne spavam. Ne, mislim, stvarno je apsurdno pričati. Ja sad, pošto mene nikad ne obaveštavaju kad će da bude iseljenje, nego se bane. Ja sad negde osjećam da bi to moglo da bude sada. Koji bane, ali ga poznamo? Da, bane neki. Da, ne ste ga upoznali. Da, oni samo dođu. Možete da zamislite pod kakvim stresom ja živim. Ja zadnje dva dana nisam išla na posao. Srećom mogla sam da nije bilo nešto. Jer nisam smela da izađem iz stana, nisam smela da ostavim stan prazan. Zašto ovo si čula? Ja ne postojim u tom sistemu, meni niko ne dojavljuje ništa. Znači, nemam ni tu fiktivnu da kao nisam primila. Ne, samo se dođe kod mene i ja se izbacujem na ulicu. To je već na nivou torture. Znači, to je upravljeno. To je klasično. Ja to doživljam kao silovanje svoje ličnosti, razumete? Nemam prava da se branim. Ne mogu da... Ja juče nisam smela da odem do prodavnice. Pa, gospodinama, seko se smešno, očigledno to što ljudi završavaju na ulici. Krov nad glavom, oni su meni drugari koji dolaze i daju mi podršku. Ne znam da možete da shvatite... Šta ti kažu? Ne brini, ili... Ma dobro, sprečit ćemo, da me smire negdje i da mi kažu čekaj, ma neće to sad. Ali naprosto su ljudi tu. To meni mnogo... Ja bi prolupala da nije bilo njih u nekim situacijama. Oni su znali po 5-6 dana da spavaju kod mene. Po njih 4, 5, da mi vode dete u školu, da ga izvedu u park. Ne mogu da vas shvatim koliko je to meni u tom... Da nisam sama u svemu tome.
Eto, to pokazuje zapravo način na koji mi urušavamo srpsko društvo, dok izbacivanje ljudi na ulicu koje sprovodi gospodin Masnikosa predstavlja jačanje tog društva i jačanje običnog čovjeka. Ne, ovo je očigledna zamena teza. Ja se jedini koji menja teza ste vi, slažem sa ličnom situacijom u kojoj se gospođa nalazi, ali ne možemo da tvrdimo da je to jedan opšti princip koji važi u Srbiji. Građani uglavnom plaćaju svoje dugove. Ovo su iznimne situacije koje se dešavaju i jeste važna uloga organizacije Krova nad glavom da podigne društvenu svest da taj problem postoji, ali mislim da to nije jedini način na koji će se njihov problem rešiti. Ja nisam našla drugi način, razumete? Meni su oni bili jedino... Oni drugi način je, rekla sam, opet sve u sud za dve godine, eto. E, ja sam jedan javnih izvršitelja najbolji. Imate gora kukus u sustavu. Imate gora kukus u sustavu. Pa nemam, ja samo jedva čekam da se to desi, stvarno. Nudio mi je lep paket, slatki paket ćete dobiti svi na kraju. I mislim, od svaki lažnost da si u redu, dobro, Herba Pasi je prijatelj naše kuće. Šta mislite, da li su, koliko je ljudi isključilo televiziju slušajući ovo? Jel širimo strah? Ne. Ne širimo strah, mislim... Bila mi je namera, zaista malo pozdravamo ljudi. Ljudi ne znaju dosta, ni šta je posao, dakle, i izvršitelja, ne znaju... Ja sam mislio da oni moraju svi da znaju borilačke veštine, da moraju pozovu pet milicionera. Malo prostije pomenuli gospođu koja je iz Njegoševe iseljena. Znači, zamislite, mene je ta scena kao čoveka prenerazila i dotukla. 50 policajaca je stajalo na ulici da izbaci dve žene i dvoje dece. Pa kako je društvo? Jesu to vredni? I toj ženi koja sada uzima 70% od penzije. Hvala vam. Nemojte pošto gledati. Ovo su bili iznimni slučajevi, tako kažu ljudi koji to poznaju. Znači, dve godine. Prijatno. Hvala.